Dobar dan. Ja, ovo je Crveni karton. Ja sam Svetislav Basara. Moj današnji gost je Vesna Pešić, sociološkinja. I nikad ne propuštam da kažem, prva ličnost u političkoj istoriji Srbije koja je dobrovoljno dala ostavku na funkciju predsjednika. Vesna, treba budeš ponosna to. Probila li si led, ali niko nasledi svoj primer. Jeste. Ja sam rekla, bila sam 6 godina, pa valjda treba neko i drugi da dođe. Pa ovde mnogi marini 60 dosta, ako može to. Tako da je to, ovo je zemlja večitih predsjednika. Tako, samo se silom prilika ili silom biologije silazi sa predsjedavanja bilo čime i bilo čega. Vesna, ovog leta mi dolaze povremeno sociolozi i politikolozi. Sve ih pitam, gde je sociologija danas, gde je politička filozofija, gde je ozbiljna politička, ne mislim dnevno politička analiza, gde su uvidi u zbivanja u ovome društvu? Pa znaš šta, ima nešto toga. Recimo, moj bivši institut, to je institut da se filozofiju i društvenu teoriju, da se ja penzionisala. Oni imaju jako mnogo interesantnih tekstova koje proizvode. E sad, oni imaju neki časopis filozofije i društvo. To što sad niko ne vidi taj časopis, moj sestrić koji je doktorirao, radi u tom institutu, ja mu uvek kaže, daj donesi mi taj časopis, ja volim da čitam te časopise, on uvek zaboravi da mi donese. Tako da ima. Drugo, ima i ta grupa sociologa koja se redovno nalazi i koja pravi neka istraživanja, ali to uopšte nekako ne izbija do nekakve javnosti. Da se novinari ne interesuju, recimo Mladen Lazić je bio jedan od naših vrlo značajnih sociologa i profesor. On je bio istraživač društvene strukture i ja sam u hrvatskim novostima, pošto to dobijam kao PDF, napravila jedan fantastičan intervju sa njim. Ovde niko živi nije pozvao Mladena Lazića da s njim priča. Znači, hoću da kažem da postoje tako neki dubinski, što bi rekla, ljudi koji nešto znaju, ali oni nisu ni u kakvoj javnosti. Eto, kažem, dao intervju za te srpske novosti u Hrvatskoj, ali evo, ja sam poslali mom sinu, kaže, izvanredan je intervju. Tako da, ima toga, ali to se odvije u nekakvim užim krugovima. Teško to izlazi napolje. Znači, imaš te novinčine, ove, one, ljudi gledaju televiziju, gledaju telefone, pa su na Instagramu, pa jako mnogo se provodi na Twitteru, na Instagramu, na tim mrežama. I onda da ti kaže, meni je strašno, ja sam ceo dan na tom telefonu, boli me rame od telefona, zato što mi svašta stiže na taj telefon. Evo, on možeš ti i na Viberu i na WhatsAppu, da kad ti stigne imaš onu strelicu. Možda lepe se da se pročita na Viberu. I onda ja prebacim ovome, onome, sve što meni stigne, ali stalno mi stiže. Razumeš, i od Sonje Biserko, i od ovoga, i od onoga, i članci iz Crne Gore, pa onda sedi pa čita taj telefon ceo dan. Tako da, ja slabo stignem do tih časopisa, ali postoji to. Ne, nisam ni mislio da nema naučnih radova i da to nije, da se to ne radi, ali dostupno vrlo jednom ograničenom broju ljudi. Mislio sam na analizu sociološku, političku, filozofsku, koja bi bila bliska strankama. Kao što je, recimo, to je u 90-ih je to bilo spojeno liderima. Zoran Đinđić je napisao, znači, između mnoštva ostalog, Jugoslavija kao nedovršena država, koja je zapravo... Dobro, on je to napisao pre nego što je bio političar. Jeste, ali... Ja sam bila na promociji u Domu omladine, bili smo samo Miću i ja. I on mi je potpisao, drago i Vesni, i seli smo tamo u sunce i popili piće. Ali to je... Nikog živog nije bilo ni onda. To je marketinjski i tako knjiga prošla, ali je... Znači, ona je bila teorijska osnova. Video je gde su problemi Jugoslavije. Zapravo, Srbija se uvijek dobrošeno stunela u Jugoslaviju. Video je gde su problemi. Projektovao je izlazak iz tih problema. Tu su, znači, tu Mićunović, tu su serija jedna, tu je Rade Konstantinović, tu su serije... Dobro, to su bili i osnivači tog Beogradskog kruga, pa Bogdan Bogdanović. A ti si pisala konačno. Dobro, pa ja sam pisala, naravno, ja sam radila, ali taj Beogradski krug je bio vrlo značajan. Znači, Beogradski krug intelektualaca, onda sam ja osnovala Centar za antiratnu akciju, onda smo osnovali taj Građanski savez, sve je to bilo manje više to intelektualno društvo. I ja sam, recimo, imala sve u Građanskom savezu profesor univerziteta.
Hibera, Vojina Dimitrijević, sve. Vesna Rakić bi bila u predsjedništvu. Da, bili ste najobrazovanije stranke. Pa nema, jeste, nema, mi smo bile elite of the elite, ali zato nismo bili glasače. Da. Dosta ste vi dobijali glasova s obzirom koliko je to bilo. Stvarno je na visok intelektualni nivo i akademski, ne samo intelektualni. Ali mislim, ono što hoću da kažem je da ne može baš dok se problem ne detektuje, zato mora teorija reke vrde, dok se problem ne detektuje, dok se ne pronađe... Pa da, šta, ja umem da detektujem problem. Pošto meni ipak ostala ta nekakva pamet, znaš, ja sam. Ali ja govorim o novim, znamo da ti umeš, da ne govorimo o novijoj generaciji, ovi koji treba sad da preuzmu stvari svoje ruke, da... Sad, ja se malo ustežem, ti se sećaš i kad si pisao za Danas. Da. Kao i ta Milja što otiša sa N1 tamo, pa... Zato što si ti dosta kritikovao opoziciju i onda su bili tamo oni komentari koji su te psovali i tako dalje, zašto napadaš, pa ovoga, pa onoga, pa tako. I tu je izvršen pritisak, pa si ti prešao u Kurir. Znači, ja ne znam kad kažeš opozicija, ne znam tu od koga ja uopšte da krenem. Prvo, tu ima suviše mnogo tih ljudi. Ja bi sad mogla da... Suviše stranaka. Pa naravno, pa suviše tih stranaka. Evo, dobili smo još jednu, Jeremićeva stranka se pocepala. Pa ona se pocepala, pa verovatno će ovaj da napravi neki pokret, ne znam šta će da napravi i tako. Znači, mnogo tih ljudi, ovi su se podelili, sad će još jedna da bude. Prema tome, to je ta rascepkanost. E sad, oni bi mogli, po mojom mišljenju, da... Puste ove desničare, znači Zavetnici, Nova DNS, Koštunicina, onda Obradović i to društvo, POKSI. Znači, oni bi mogli da napravi jednu desnu koaliciju. E sad, ovde bi moglo da se napravi nekakva druga koalicija koja bi bila različita, ali ja ne znam da će oni to da napravi. Ja ne znam, ne mogu to da kažem. Onda ima šta i Nedavimo Beograd, koji je, kako da kažem, u ovom mišljenju uvek bio separatistički, on nije teo da uđe i sad su rekli da moraju kolone, oni neće nijukakvu kolonu, znači oni su sad registrovali stranku, ja sam imao 10.000... Jesu uspeli da registruju, izvini? Jesu registrovali? Jesu. Pa sad ne znam da su prošli, ali skupili 11.000 potpisa i znači to su uradili sa tim. E sad, ja sam baš na Twitteru napisala, ja sam pitala, moj sin je živo 5 godina u Francuskoj i pošto se bavi politikom, ja ga pitam, dobro, da li u Francuskoj kad se raspišu izbori postoji nekako skupljanje potpisa? Kaže, to ne postoji. Nego stranke koje su po zakonu registrovane prava da učestvuju. Pazi, znači, kad sam ja bila u parlamentu, kad je bila Demokratska stranka, oni su doneli novi zakon da mi koji smo u parlamentu, to bi znači retroaktivno što po zakonu ne može, znači ja sam bila u LDP-u, znači sve su nas terali da se registrujemo sa 10.000. Pazi kako to izgleda. Znači ti za svaki potpis za 10.000 mora da overi notar. I to košta 50.000 evra. Kod Slobodana Miloševića bilo sa ličnom kartom overeno plan, cilj, ovo, ono, predaš i registruješ sa tim potpisima i sa JMBG. A ovo sad uveo Boris Tadić to. Ali, ja se sećam Šamija, one su bile Demokratskoj stranci Srbije, dobre poslanike. Šamija je bio matematičar. I onda je on postavio pitanje. Dobro, vi ste sada staterali da svi skupimo tih 10.000, da platimo po 10.000 evra za svaki potpis moraš da platiš, samo da ljudi znaju kako to izgleda u Srbiji kad pričaju da budeš lege artist stranka. Ne pokret, nego stranka. E, onda je on postavio pitanje. Dobro, vi ste ponovo posle toga nametnuli da mi skupljamo nekakve potpise. A da ti kažem, to nije malo. Aj ti probaj 400 potpisa da skupiš u Knjaževcu. Aj ti skupi za Beograd 1.500, u Vračaru 600, pa onda za parlamentarne. Ti, onda, umesto da se baviš politikom, svi trčaju ponovo, a onda šta on radi? Pošto ima
tih 700.000, onda on tera Inat da on u prvom danu napravi i skupi sve potpise Vučić. A ovo društvo se ide muči po Srbiji da skupite potpise. Zašto si, ako si registrovana, plaćana stranka, uopšte skuplja što nigde nema? Reci mi... Ima tih neki stvari. Drugo, još jedna strašna stvar. Ne može jedna država da bude jedna jedinica. Zato što ti nemaš političku mapu sopstvene države. Ja mnogo više volim da gledam hrvatske izbore, zato što oni imaju Istra, kod Dubrovnika, imaju županije. Proporcionalni sistem, ali po županijama. I sad ja mogu da vidim, Istra ide levo, ovi ima ovamo, ovde su HDZ-ovci, Varaždina. Međutim, mi ne znamo kako ta Srbija glasa. Ne može. Razumiješ? Zato što je to kao da smo prvobitna zajednica i svi smo u jednom džaku. Znači, oni moraju to da podele proporcionalno, ali po nekim okruzima da vidimo šta radi taj jug, šta radi Vranje, šta radi ovaj, šta radi onaj. Znači, to ima jako mnogo tih, kako da kažem, suštici kad pričamo to o relativno tehničkim stvarima, ali nisu baš ni tehničke, zato što tu opada interesovanje da ti uopšte ništa ni ne saznaš uopšte. Drugo, tamo ne postoji, u Francuskoj sam bila prošle godine u aprilu kad su bili njihovi predsjednički izbori. Ja sam bila potpuno zapaljena. Tamo ne postoji ni BIK, ni RIK, nikakve te komisije, ništa to ne postoji. Tamo su kabine i sedi jedna žena za kompjuterom, ona unese odmah glas, kad se zatvori u 8 sati, odmah posle 10 minuta sve televizije objave rezultate. Nikakav RIK, Dimitrijević, pokupio se 9 sati i otišao. A kod nas, u sopstvenoj stranci, izlazi Vučić da saopšti rezultate izbora i kaže ovo su rezultati koji ne mogu da se menjaju. Pa tamo bi, ja mislim, izbila revolucija da je Macron izašao, da predsjednik izađe da saopštava izbora. Ne može to tamo. E sad, ja sam pitala, ko to obavljate izbore? E, to su civil servis, to je neutralna, moraš da imaš administraciju. To Francuska država sprovodi izbore. A ne Rikovi i Bikovi, pa tamo neke komisije, pa se svađaju, pa tužbe, pa upravni sud, pa to su ništa ne valja. Znači, tu bi morao da se napravi na veliki red, ali dobro, preskočit ćemo to, možemo da pređemo na ova druga suštinska pitanja. Da se pre, nego što pređemo, prećemo, naravno, je li taj zakon o tim potpisima, o tolikom broju potpisa, to dolete vreme Tadića? Ne, to je uvedeno... E, sad da ti kažem, to je uvedeno 10. oktobra, kad je napravljena posle 5. oktobra ona prelazna vlada. Da. Znači, pošto su sad oni, kao što znaš, na tim prvim decembarskim izborima, a taj dosje je dobio ogroman broj mesta, ne znam, 175. 175, da, evo, ja se sećam i ti se sećaš. E sad, da bi prošao Šešelj i ovi drugi, pa ne znam, i bila je ta jedinstvena Srbija, dalje već je bio ubijen, ovaj, ne znam, ali ne. Onda su oni uzeli i promenili to, da Srbija bude jedna ta jedinica i oni su to uveli. Pa što, inače smo mi kod Slome imali te okruge. Ja se sećam Rade Stojanović... Ali zašto ne nabijamo na nos Vučiću ono što smo mi uradili? Da. Znači, to su ovi doneli misleći da prođe još neko u taj parlament i onda su oni to organizovali tako da su promenili taj izborni zakon. E, onda je Tadić, ovo što sam ti ispričala, da se registrujemo sa tih 1000 pa da idemo da skupljamo te potpise. Evo, to je on uradio. Mislim, ali dobro, ajde to sad... Sad se njemu obija u glavu kad se našao u poziciji, u situaciji da je u opoziciji, da bome. No dobro, za šta? Što se njega tiče, on već nije dobio većinu u parlamentu, na tim kakvi god da su, sa Rikom, nije važno. Nije dobio tu parlamentarnu većinu i onda je morao da pozove Ivicu Dačića, znači on je morao da napravi koaliciju, pozove Mađare. E, sa Orbanom je veliki prijatelj i on je napravio tu sad i vladu i to, tako što on nije imao... da moraš da imaš bar 127, pa moraš bar jednog više da imaš. On nije imao tu većinu
i ona je mora da ulazi u koaliciju. Šta će sledeći put da bude, nadamo se, da možda će još gore da prođe. Pa ima jedno, u početku neprijatno, ali posle bi se isplatila mogućnost da pređe opoziciju. Onda pređe opoziciju. Pa umesto da, znam da ona voli opoziciju, ali mislim to bi bilo da se držao na čela Demokratske stranke, to bi uradio. Mislim, uči, ti znaš šta je Socijalistička stranka, Partija Srbije je bila protivnik svih nas iz DOS. Prema tome, to je 2004. Tako. Misliš kad su bili izbori? Da, posle četiri godine, samo posle 5. oktobra uči sa socijalistima u koaliciju, meni nije to zvučalo prilično. Oni bi onda napravili koaliciju sa radikalima, pa bi se upali za te 4 godine, pa bi stranka u međuvremenu ojačala i mogla bi da nastavi reforme. Pa dobro, za šta? Ja se ne bi sad vraćala u tu toliku prošlost, pošto sad imamo neku današnju situaciju. Kad kažeš da smo onda imali neke, na kraju krajeva, Đinđić je bio filozof, ja sam njega tako i upoznala kao filozofa mladog. Ne. I Srđan Popović ga je branio kad je napisao neki tekst za Gledište, pa su mu nešto pojurili i on je on rešio da ide u Nemačku. On rekao, idi u Nemačku i tamo sedao 15 godina u toj Nemačkoj. Vratio se, on je bio filozof, eto to, i kad je prešao u politiku, sa ošte više filozofijom nije bavio. Znači, to što je uradio, napisao, više, pisao ne kratke eseje u našoj borbi, u stavu. Programske, da novine. Jeste, ta. Ali više se filozofijom nije bavio uopšte. E sad, da ti kažem, znači, mi sad moramo da vidimo gde je to Srbija zaribala. Šta je taj naš glavni... To, o tome želim da čujem. Pa to, pa to. Evo. Da ti kažem, oni počnu da se dele da su, ne znam, SSP, Đilasova stranka, ovaj simpatični Predrag Grbović, fini mladić i tako tu, on je on isto ta u toj koaliciji, ne znam ko je još tu. Najotresitiji. Oni su se sad prozvali Pravac Evropa. Ja sam bila čak i na njihove njeme mrzalo na konferenciji za štampu kad su to promovisali, Pravac Evropa. Znači, oni su rekli, evo, mi smo sada stavili našu titulu da idemo u Evropu. Ne. Ovi drugi, ne znam, to su neki ruski plaćenici, šta ja znam, oni neće nigde, oni su sa Rusijom i tako. E sad, znaš šta, ima tu sad još, evo, taj Nedavimo Beograd koji je, po mom mišljenju, nedovoljno političan. Oni nedovoljno imaju... profilisan. Politički su oni... Nedovoljno je politički profilisan, ali da ti kažem, nisu ni ovi drugi. Zato što su sitni, pa ne znam kako bi se... Sad, na primjer, oni da nisu napravili tu koaliciju, tu ne bi ušao Vuk Jeremić u opštu skupštinu. On je spustio na 3%, ne bi prošao Vuk Jeremić, ne bi pošao da je išao Lutovac s Demokratskom strankom, ne ima 3%. Znači, oni kad su ujedinili, oni su dobili taj procenat i onda su napravili te klubove i podelili se. I sad imamo masu njih. Znači, oni ne treba da polaze ni od Amerike, ni od Evrope, ni od Rusije. Neka vole koga god hoće i u kom pravcu hoće da idu. Mi imamo osnovni problem, mi moramo da rešimo problem sa našim susedima. Znači, to je ključ našeg problema. Ne, Evropska unija. Znači, od početka je taj srpski faktor, kad je nestajala ta Jugoslavija, postala taj, kako da kažem, uznemirujući faktor na tom Balkanu. E, su bili ratovi. I sad, kad idu tamo u Prijedor, meni žao što su gađali tu kolonu. Ja sve to znam o tome, razumeš? Ali, tu je poginulo nekoliko dece u toj koloni, ali tu gde on stoji, u Prijedoru, ubijeno 3146 ljudi, od čega je 102 dece. Koji su ošte ne pominju. Gde si taj grad zločinac? Znači, ti imaš problem. Drugo, taj gura tamo, da rastura tu Bosnu. I sad, znaš šta, još Nenad Dimitrijević rekao, dajte ljudi, jer mi možemo da budemo u stanju da kažemo tim ljudima i iz Višegrada, i iz Prijedora, i iz Srebrenice, i Keratera, i iz tih tamo. Jel možemo nekada kažemo jedno samo izvini?
Pa možemo s tim da se mi da kažemo to nekome. E, pa onda će možda i taj drugi da kaže neko izvini za nešto. Međutim, mi to nismo u stanju. Mi smo u sukobi sa susedima. E, i gde ti ideš? U kakvu ti Evropu ideš kad si ti još u ratnom stanju na Balkanu? E, a oni, malo opozicija, uopšte tako ne razmišlja. Znači, to je pristup. Čekaj, znači imaš to Kosovo da rešavaš, pa imaš da rešavaš tu Bosnu tamo, pa jesi išao tamo. Zašto se ta Oluja sa Porfirijem, sa tim strašnim popovima, zašto se to određuje tamo u Prijedoru, tako reći, gradu Zločicu, zašto se to nije odigralo u Srbiji? I sad tamo taj Dodik koji se odcepio neprekido, smenjuje onog Šmita, pravi tamo skandale, uveli Amerikance sankcije, Vučić je rekao, mi ne priznajemo te sankcije, mi ostavimo jedinstveni. Znači, mi smo i dalje taj faktor koji smo bili i od početka. E, recimo, kad pričaju o Hrvatskoj, ne, dobro, oni su napravili tu Oluju i onda su tamo taj Green, ali pošto je to bila jedna emisija koja je bila jako dobra, da je, su tada na telefonu pre te Oluje, ja sam kad je bio Blesak, selo u Koloj, otišao u Pakrac sa jednim novinarom i Jelenom Šantić. Ja sam bila od Melanicu mesta. Ja sam ta, sednem u kola preko Mađarske da vidim šta je bilo 5. maja kad se desio Blesak. E, onda se desilo ovu avgustu. A to je bilo tako. Što je Milošević naredio generalu Radiću da se Knin više ne brani? E, a onda moja nena koja je došla na traktoru, moja mama je bila stara, ja sam morala da lutam i ona je kod mene živjela 10 godina u stanu. Znači ta sa traktora. I ona mi je pričala da su ti Srbi, naravno, ušli i kazali: uzmite sve što možete, najnužnije, i to, sedajte na traktoru i idite prema Srbiji. Onda Milošević te izoluje 20% emobilisao da idu u Erdi. Te što su Srbe odade, pa mi smo napravili skandal. Pa onda smo i Ceca Lukić, svi su nosili mleko na granicu, nije te onda ih pustili u Beograd. Šta je on hteo? On je njih usmeravao dole prema Kosovu, da promeni krvnu sliku Kosova. E, sad, to naši ljudi ništa ne znaju. E, a drugo, oni ne znaju da smo mi pre toga držali zapadnu teritoriju Hrvatske i istočni deo teritorije Hrvatske i taj Knin i Liku. Znači, na tri dela smo podelili. Da. I ja se sećam, bio je neki list, Arksi se zvao u Hrvatskoj, Birovnjački, koji je pravio neki veliki intervju sa mnom. Oni su pitali, dobro, šta će biti s tom Republikom Srpskom Krajinom? Da je ovdje bila i prognoza i sve vremena, kao da je to sada neka nova srpska država. S kojom ćemo se mi ujediniti? E, ovaj. I ja sam rekla, znate šta, kako god neko voli ili ne voli, ja mislim da to neće da opstane. I naravno, da je Hrvatska uzela nekoliko godina, onda su došli američki generali, obučili tu vojsku i tako. I kad su oni bili stasali, oni su uzeli i oslobodili svoju teritoriju. E sad, što su te pijene budale pobile tamo tih starci koji nisu hteli da idu, nego su ih to pobili, jesu pobili. I to je ono Gotovina što je odgovarao i tako dalje. Znači, e sad, i ta Oluja, i ti traktori. Ali, niko ne zna da smo mi pravili ta tri dela na hrvatskoj teritoriji. Ma znaju svi, samo se prave ludi, vesna Srbija. Pa, znaš šta, da ti kažem. Možda se te neke generacije starije se sećaju. I kad uzmeš bilo koje istraživanje, te nešto mlađe generacije, oni ne znaju to ništa. Niti su bili živi uopšte u to vreme. Da. Pa, znaš šta, taj koji se rodio da se rad 2000. godine, on ima sa 23. 2000, čekaj, šta ovo zna, čega se osjeća? Ne, definitivno ne znaju ništa. Definitivno ne znaju ništa. Znači, to je problem. Znaju samo jednu stranu priče. I ona je prilično lako izobličena, ali to je tako, sada radimo kad nismo 2000. godine, kad bi imala šansa da se to promeni. I kada je krenulo u dobrom smeru,
iznutra došla je akcija da se povratka na staro. Je li tako bilo? Nije baš bio povratak na staro. Nego... A šta znači ne dati Pavkovića, ne dati Radeta Markovića? Pa dobro, to sad što pričaš, to je bio Koštunica. Da. No, mi smo ga, ako se seća, zvali legalista. On nije dao da se promeni nijedan Miloševićev zakon. On je hteo da održi ovo o čemu ti ja pričam. Znači, što se nekad zvalo Ćosićeva Velika Srbija, on je sedao kod mene u stanu, davno je s moje sestre i Ljubiša Popova, mi smo sedeli i on je to neki, šta znam, početak 80-ih godina. I on je pričao i kaže, znate šta, nas i onaj Krstić, onaj arhitekta, koji je knjigu, vrlo fini čovek, koja smo sretala se ga tamo kod Palijuske pijace, on je nacrtao tu granicu. On je nacrtao tu granicu jer je čuo se i šta vam rekao otvoreno. Slušajte, šta nema nama treba to Albansko more? Ja ću da radimo s tim Albanskim morem. Znači, možemo da napravimo granicu i da uzmemo taj što je sad se tuku, oko čega? Pa oko tog isto. Znači, tuku se za sever Kosova. Kurti hoće da pokaže da je svaki inč Kosova. On je suveren, a ovaj Vučić ne da tu teritoriju, pa je sa Tačijem bio dogovorio razmjeru teritorije. Da se to pitanje reši. I kad su oni izašli, to je ona što je bila, kako se zove ta, što je bila ta... Mogherini. Mogherini. Ona je sve to znala. Oni su onda izašli sa tim planom da... Taj Bujalovac, tamo ima više Albanaca, mi imamo nek što ni Srba. Nešu. Da tu naprave da ovi idu u Kosovo, a da taj sever Kosova pređe u Srbiju. Oni su, Tači i Vučić su izašli s tim planom, međutim, Merkel je rekla ne. I taj se plan nije ostvario, ali taj plan traje do danas. Znači, šta je to na tom severu? Pa tuku su oko te teritorije. Ovi su tamo, ovo vlada preko te liste, oni su pod njegovim, nemaju na koga da se oslane nego na njega. Šta im vredi nekakva opozicija, šta im vredi, ja, ti ili ne znam ko. Šta im vredi, znači njima vredi samo Vučić. I onda on tamo, to, i sad tu, sad je rekao deeskalacija, ali vidjet ćemo da će ući na te izbore, da će se to nešto vratiti, da će se to nešto smiriti, ja ne znam. Ali ako mene pitaš o čemu se to radi, to i daje taj rat što sam ja čula stari plan. Niko nije ni hteo to celo Kosovo. To imaju ovi, sveta zemlja, Jeremić, pa pričaju, pa šta znam. Ima puno sveta u Srbiji koji te priča. Da, ovo će celo Kosovo i tako da. Ma nećeš šta ta. Uđeš u rat s Amerikancima, tamo podigli bon stil, imaš kvor. Kako možeš? Ti sad osvaš te Albance, pa kak? Šta ćeš njima da radiš? Znači, ono što Vučić radi, znači, on radi za taj sever Kosova. E sad, imaju tamo Republiku Srpsku, i naravno, tu je malo maštanje, sad kad više nema Mila, znači Crna Gora, dobro, Crna Gora će uvek opstati Crna Gora, ali znači i ona sad tu malo da bude kod Srbije i da se nešto to tako. I onda će to da bude kraj te priče da su napravili, ali slušaj, rasturanje Bosne ne može da ide bez rata. A to ti kaže, mi smo praktično u ratnom stanju. Pa nije mogo ni Jugoslavije, pa nikoga to nije sprečilo da srlja u rat. To je, ne razmišlja se ratno. Ne razmišlja u racionalno. Ali to nije rešeno. To nije rešeno. To nije rešeno. I sad, ja sam bila opozicionar. I rekla, ljudi, što fantazirate o te Evropi? Dajde da prvo vidimo šta ćemo da radimo sa susedima. Dajde vidimo šta ćemo da radimo s tim. Hoćemo li da napravimo nekakav plan? Tu. Zato što niko nas neće ni da primi. Pemu u špiglu si video šta je napisao čovek. Sve to. Sve to. E, vidio si. Pročito si. Da. Prema tome. Znači, mi ne možemo ni da idemo. Da ne govori sad o sudu, sve je kriminalu, korupciji i to što je ovaj napravio i tako. Ali ti moraš da kreneš od tog pitanja. Znači, e sad, tu niko o tome uopšte ne razmišlja. Ako izađe Aleksić...
protiv sam sankcija, ja sam za Kosovo, ja sam... Pa što si odlazio, brate, vo to Vuka Jeremića? Pa je ostao on pri to istoj priči. Pa isto priče, jo. Pa, pa, da ti kaže, malo leko, proba malo, što bi se reklo, najviše Đilas, proba da vrda i tako, eto, on. E. Ali, ovi svi to, daš, mislim, svi to kažu, eto, tako. E. Znači, i sad, ako ti napraviš, to ti sad sociologija, po Evelu Dirkemu, znači ti napraviš jednu kolektivnu svest koja stoji gore, ovako kao iznad, evo tako da opišem čisto geografski. I svako ko dođe ulazi u tu kolektivnu svest koja se stvara možda još od kone kafane Mraka, Cepirjevec i Ćosić kad su se našli 92. godine. Znači, to je sve počelo. Znači, to se napravila ta kolektivna svest, sada takva, i sad tu ne može niko da probije. Znaš, recimo, tačnije, kao što su, koji su iz ne smije, Vojvodine... Ne smije, nije to neprobojeno, ne smije da probije. Pa ne znam, a ko? Pa ne znam. Ako ti sad zagadiš to biračko telo, tom nekom drugom pričom, i ti nastavljaš tu kolektivnu svest da treba Srbi da se ujedine. Dobro, Hrvatsku smo otpisali i to je gotovo. E, ovaj... Ali ta svest i dalje traje. Da, to je problem, znam, ali to ona traje od pa tako od ovoga, od 1878. godine, to je, znači, i možda, ja, možda i malo ranije. Rano, možda i ranije, znači, to je ta jedna, koja sadašnja Srbiji može, to je, nije bilo ni 100 godina prošlo od prvog srpskog ustanka. Ali postavljala se generacije i generacije solidno obrazovanih, dobro obrazovanih ljudi koji i dalje stoje po tom kolektivnom svešću. Pod kolektivnom svešću. To pravi to jedinstvo. I na osnovi te kolektivne svesti sad ovlada. Ali on imamo drugo zagađenje. I sa Belivukom, i sa tim kriminalom, i sa korupcijom i tako dalje. I taj sveć što šeta, on ne zna ovo što mi pričamo. On to ne zna, ali on vidi ovo, mislim, tu neki haos, šta se dešava, evo, dete umre od struje, to haos vlada, koji sad svada čisto na tu vladavinu koju oni vide i sad izlaze na tu ulicu. E sad, dokrećeni izlaze na tu ulicu, kako će da se završi, ja ne mogu da procenim. Sad se to smanjilo malo, oni očekuju da će od septembra građani izlaze. Ja sam izlazila nekoliko puta na te proteste. I tako priđu mi neki stariji ljudi, malo popričam se njima i stvarno ima dosta onih koji su u stvari kažu Vučić, ostavka Vučić, mi ću protiv njega. I to jesu nekakvi protesti protiv Vučića, koliko ja to mogu, koliko se ne mogu da vidim. Absolutno da jesu, ali... Oni vide milion tih stvari. Prvo te subaše po tim opštinama. Ti njegovi ljudi, koji sad nisu to sad iz one demokratske stranke, pa čak i iz DSS-a, tu su ipak bili ljudi malo, malo kulturni. A on je sad ta magra tamo po tom u Nišu, pa ta ima skandale, pa to sve vide, se na lokalu sve vidi. Pa kako smo mi kao koalicija zajedno, mi smo tako napravili, sad istorija, toga nije važno, ajde, ja ću ispričati kako je to nastalo. Ali, mi smo dobili prvo lokalne izbore, pa su oni pokrali lokalne izbore. I 3 meseca su bile te demonstracije da Milošević vrati pokradeni 40 gradova. Što će reći? Mora se imati jak razlog za proteste. Mora se imati, znači, kad režim nema uporište, znači kao što ovaj nije imao, jer je pokrao izbore, ti protesti su uspjeli. Ovi protesti nemaju, Vesna, ja ne znam da li ti vidiš, nikakvu političku artikulaciju. Protiv, to nije politički stav. Da ti kažem, on ima i više na ovom drugom delu. Znači, te njegove vladavine sa tim ljudima i to što oni vide i po opštinama, šta se tu dešava. Drugo, svako ko je zaposlen, uvek i profesori, ti nastavnici, na što to obrazovanje liči. Svi ti nastavnici, oni su svi u vede stalju, oni svi rade na određeno vreme. Ne rade svi, ali znači ti na svaka 3 meseca moraš da potpišeš nekakav ugovor da ti nastavljaju da predaješ šta je za fiziku, hemiju ili bilo šta. Znači, tu vlada lom u svim tim, obrazovanje je potpuno uništeno.
rastavljice, to i ti rastavljici, i ovo sve to, to je sve rastureno. Znači, oni vide to, oni vide to, te rasture po opštinama, oni vide da to ne funkcioniše, oni vide i sad taj EPS, da je ovaj stavljao blato u to, da je taj Mića, ja ne znam komu je taj Mića. Ja sam to gledali smo na televiziji, Mića pa Mića. Mića, pa je, kažu čoveče, šta ti je taj Mića? Pa dobro, Mićo. Pa onda mu je našao mesto da bude potpredsednik opštine u Obrenovcu. Pa je njega nekako makao iz tog EPS-a. Pa sada je ta neka Đedovićka došla iz neke engleske banke. Pa su sa Norvežanima, nešto mi pojma nemamo. Sako neko D&D društvo napravili, ne znam. Znači, ljudi vide. Znači, službene rade. To dete u Bačkoj Palanci. Deda je poginuo zato što te oluje su srušile te pod naponom te kablove i onda je to bilo jako opasno. Onda ne znam, 10-12 dana niko nije došao da skloni te kablove. Pa je poginuo deda, pa je poginuo unuk. I sad Bačka Palanka izašla na ulicu. Zato što je poginuo dete od 13 godina. Znači, sad oni vide na lokalu taj rastur koji to vlada i to, e sad, kako ćemo da prođemo na tim izborima? Znači, mi ne možemo da dobijemo nešto značajnije ukoliko oni ne naprave šire koalicije. Znači, da se oni ujedine po nekakvom shvatanju generalnom. Sa Misom, Zavetnicom i Boškićem, a? Pa ne, ne, ne. To ne može. Znači, oni će da prave desničarsku koaliciju. Oni su se već dogovaraju od toga. Znači, oni će da uzmu jedan deo biračkog tela, znači te desne stranke, a onda treba da se napravi više ova, kako da kažem, proevropska, malo građanskija i tako, evo to, znači da budu oni. Ali Dalibor Beograd ide samostalno. Znači, ako se napravi tako na ta tri dela, oni mogu dosta da uzmu. E sad, da ti kažem, problem je u tome što ti, kad pričaš o tim opozicionarima, ja ne znam zašto, kad oni nemaju što nije ni bilo za vreme Miloševića, za koje se izbore oni spremaju? Zato što će, oni po zakonu treba da budu lokalni izbori. On je obećao Beograd koji je već bio izgubio, pa onda uzeo neki dvojica tamo, pa dobio dvoje više. Znači, traže obećao ove godine da će da se ponove Beogradsko izbori, nije izvršio to. On je rekao da Brnovićka, eto tako po njegove volji, neće ostati 4 godine predsjednica vlade, nego će ona da ostane 2 godine. A da će onda Vučević, ovaj iz Novog Sada, da preuzme ga. Tako je urodilo. E sad, da li će onda raspiše samo po zakonu lokalne izbore, da li će, pošto Beograd ide posao, da li će raspisati i beogradske izbore i da li će potpisati parlamentarne izbore? Ne znamo. Prošle godine su bili i Beograd i parlamentarni izbori. E sad, to bi bilo 2 godine i sad ti to ne znaš. Znači, ako si opozicija, ti ne znaš za kakve izbore se ošto spremiš. Zato što će to da izađe iz njegove glave. Ako si opozicija, Vesna, moraš da imaš, koliko ono treba, nešto preko 12.000 kontrolora za izbor, tako? Pa oni kažu 28.000, a ne 20. Po stranci? Ne, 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 po stranci. Ne, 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 po stranci treba i manje, znaš. I znaš, i koliko ima 1000 biračkih mesta, po dvojicu mora da se... Pa ima jako mnogo. Ima 180 tih opština. Ja ne znam, koliko da su sad smanjili na 160, nema pojma. Znači, ti za svaku tu opštinu, znači, moraš da pripremiš te kontrolore. Ne sad, ako neko ide da ruča, onda neko treba da ga zameri, onda neko... Da, da, stranka po dvojica ili koalicija. Ja ne znam ni šta oni tamo kontrolišu. Drugo da ti kaže... Ma kontrolišu da se ne krade. Znam, ali onda se dešava to da ako oni uvate nešto, da nije bio dole onaj prvi list što je bače što mora po zakonu, kad to prijave, onda neko tuži nekom upravnom sudu, pa 3 puta ide na upravni sud, pa onda imaš taj bik, pa imaš taj Rik, pa dok ti to raspleteš, znači ja sam bila u Parizu 10 dana, vratila sam se i pitam, jel smo prebrojili Beograd? Kažemo, kakvi? Pa smo 2,5 meseca brojali parlamentarne izbore, tamo do jula meseca.
kad je morala skupština se napravi, da su u Bujanovcu pet puta da onaj jedan Albanac Šajb uđe u parlament. I onda to traje, evo tako. Znači, ali mi ne znamo, dobro, i takvi kakvi su ti izbori, mi ne znamo šta će tačno onda raspišu uopšte. Pre nego što se izađe na izbor, celo leto govornica sa sagovornicom, mora se imati i politika. Ne mislim samo papirica, spisku lepih želja. Politika znači stranačka organizacija. Ne može se to izaći nekog puta na ulicu i očekivati. Mora se stranačka organizacija napraviti. Ako danas dobiješ vlast, moraš popuniti ministarstva, moraš stotine... Gde su ti ljudi? Pa dobro, za šta da ti kaže, pošto smo mi više i tog parlamentarizma iz 90. godina, pa sad prebacujemo na ove godine, da tada je bilo, tada su se te stranke formirale na jedan drugi način i one su bile, pa pogledaj, DSP-a, iskreno rečeno, nikad miting nije mogu da se napravi. Ogromna stranka. Zato što je bila ogromna stranka. Ogromna stranka. Pa čekaj, pa koja imaš ti ogromnu stranku? Kad on dobio na svim tim izborima kad je bio predsjednik, kad 800.000 ljudi. Da. Pa, znači, hoću da kažem, tada su se imali, pa i demokratska stranka je onda, već 93. godine, te izbore vodio Đinđić, nije vodio Mićun, nego celu kampanju vodio. Sa pošteno kampanje. Pošteno, sa onom tačkom. E, on je onda podigao od Vračara. Ne samo Mićun kod mene tada napalilo i dobio, prvi je bio na listi, ali uglavnom su bili ti neki petorica sa Vračara. Tu, ne staro to, Beogradsko društvo, tu su dobili. E, onda je Đinđić, tako je on smenio Mićunovića, tako što je Đinđić, te 93. godine uzeo i od tih šest napravio 29 poslanika u Skupštini. Znači, i onda su te stranke počele da rastu. Znači, tako da, ja sad ne znam, pravo da ti kažem, ja nisam upoznata šta te stranke radi iznutra. Verovatno da na internetu mogu da se pročitaju nekakvi njihovi programi, ali... Da ti kažem, ne znam gde, oni pošto i nastupaju, a sada su svi, oni ne nastupaju, izlazi taj narod, oni su u nekoj pozadini, rekli su da će od septembra oni početi da govore i ti političari, da neće biti glumci, ludari, ne znam ovo, ono, nego da će oni od septembra, kad se poveća, oni očekuju jedno naglo posle godišnjih odmora, naglo povećavanje mase, jer da ti kažem, u jednom momentu taj čovek koji stvarno zna da broji, to je bilo otprilike čak više nego 5. oktobra. Znači 50.000 ljudi. Da, onaj prvi i drugi zan. Ono je jedan, mislim, peti biti. To je bilo stvarno neviđeno. Jako masovno, ali to je sve energija koja nije bila kanalizana. Znači, postavljene su... Ispostavljena lista zahteva koja je potpuno nadrealna. To je bilo spisak 20... Dobro, ali da ti kažem nešto. Ako si ti političar... Dobro, oni su tražili te svoje zahteve, te da ukinu Ćirilicu, PIK, ne znam, ovo, olo, pa da ukine REM, pa da ukine to, pa da daju da smeni Vuline, da smeni ovoga, znamo sve na pamet to. Ali, ako izađu sad političari, oni mogu malo to i da preskoče, brate moji. Znači, oni mogu sada da idu direktno sa nečim, evo, ko što bi ja izašao da pričam, neko zemora sad da se ja ponavljam te izborne zahte, taj što su oni rekli u Skupštinu. Nego sad izađeš ko političar te stranke i pričaš šta ti hoćeš i to šta je tvoj neki plan. Znači, ako oni izađu, ne moraju oni da ponavljaju ko papagaji sad te zahteve Skupštine. Oni mogu da izađu sad sa nekim politikama, što ti kažeš, eto. Vidi, ajde razmisli malo, da su od prvih protesta, da se protesti fokusirali samo na dovođenje RTS-a u red, znači se ravnopravno rasporedi vreme. Da li bi uspjeli ti protesti ili ne? To je već 3 meseca. Pa sad došta za RTS stvarno ne znam. Naprosto, taj pritisak građanski
koji je isto tako politički, ne može nikomu se odupre na duže vreme. Ali dobro, ako je fokusiran, ako ti traži 100 ostavki... Ja se s tobom potpuno slažem. Ako si nešto tražio, trebalo je da tražiš ono što mi plaćamo. Znači, da. Ako građani plaćaju... Ti zatvaraš privatne televizije. Jeste. Ako ti plaćaš taj RTS i ako se to zove javni servis... Znači, imaš legitimitet? Da. E, onda imaš legitimitet, nekakav i sad narodi na ulicama, ajmo da tražimo da se slobodi javni servis. Znači, to bi bilo bolje nego ovaj Žeks i ne znam, ovi tamo... Upravo to, kao što je bilo legitimitet kada je Milošević ilegalno prekršio po gradu. Imaš legitimitet, čekaj, molim te, dva mjeseca, 2,5 mjeseca je trajalo. I na kraju to se izborilo. Znači, mora imati legitimitet, jak povoda, ne, eto, nismo zadovoljni, daj da... Konkretno. Pokroz izbore mi smo imali rezultate. Vrlo konkretno, hoćemo naše rezultate, kraj priče... On je napravio tu međunarodnu komisiju, ti da. Ne znaš. E, i onda, naravno, Građanski savjet poštiva sve te profesore. Ne može niko da se da. Odupre... Znači, mi smo, on je napravio jednu svetsku... Filipe Gonzales je vodio tu međunarodnu komisiju. I mi smo imali u Interkontinentalu na toj komisiji međunarodnoj neki stari američki ambasador i ovi oni iz celog sveta i mi smo morali da prikažemo da sve te rezultate kakvi su. Znači, oni su nas saslušali i onda, pošto je njih Milošević pozvao da dođu, da reši problem posle 3 mjeseca, onda su oni otišli kod Miloševića i kaže, mi smo videli rezultate. Ovo su rezultati. On je doneo lex specialis i vratio rezultate izbora. Da, naravno. To i govorimo. Ako ima legitimitet i ako ima fokus, protesti uspevaju. Osim u Severnoj Koreji i svugde. Pa dobro, tamo nema ništa. Ali, dobro. Pa ja se tu slažem. Znači, oko tih pravotni, kaže se, mnogo tim njihovi zahtevi, ja nemam ništa protiv, znači, dobro su tu zahtevi, ali u tih zahteva nema ništa. A niti će on to dati, pa onda molim odmah da on kaže, nisam više predsjednik, evo, sad i gotovo, pa neće to da da. Ne, prosto to je, sve je to u redu, napisati to, ali to je naivno očekivati, a još je gore ako ne očekuju, jer onako na prazno to ispostavljaju takve zahteve, radi nekog efekta. A ja se bojim da je tu upravo to u pitanju. Da šta, da ti kaže prvo, što sam rekla malo pre, mi ne znamo koji se izbori spremaju. Pa zakon idu lokalni. Da će da raspiše beogradski parlament, ne znamo. Saznaće se, ne možemo da znamo, ne možemo, to nije naprosto... Dobro, ovo što si rekao, eto, napravili smo neki plan. Znači, ovo što ima bivša političarka. Znači, RTS, da se izađe sa RTS-om i da se izađe da se traže obećani beogradski izbori i da se traže, da traže parlamentarne izbore. Evo dva, dosta za početak, korak po korak. RTS i beogradski, koji su obećani? Da vidim koji su izbori. I to bi se dosta... Da, naš RTS i... To bi se... Ali maksimalizam je boljka Srba stala. Znači, da su... Uvek, pa to sam ja i počela da pričam. Pala ti ova nesrećna Srbija u blatu i ove. Nego ideš tamo da se vereš, ideš i nećeš tamo, bre. E, razumem. Znači, prema tome, stalo imamo te megalomanske... Nerealno postavljene ciljeve. Nerealno postavljene ciljeve. Prvo, ta velika Srbija zbog koje se smanjila, to potpuno... Ljudi su to lepo, naprosto u velikoj Srbiji bi Srbi bili manjina. Kao prvo, ono kako u Ćosjevi gradi. Dobro, važi to još uvek i nije to baš tako, ali ajde. Manjina bi bili u tim maksimalnim granicama. Znači, prosto, vidiš kako jedan se nalazimo ovoliko kolika je Srbija, šta bi bilo da je još dva puta veća. Da, prosto, maksimalistički ciljevi, nerealni ciljevi, pa ako vlast u sebi dozvoljava, ne bi trebala opozicija. Opozicija može bude glas razuma, koji će na kraju i vlast privoliti. To je u stvari smisla opozicije. Koja će vlast navesti malo pritisko, malo mirnim putem da i ona se prihvati nekih realnih ciljeva. Dobro, ti kažem, oni bi na tim izborima, ako idu ispravno i tako naprave neke koalicije, zato što nema vrlo teško došli izađemo na izbore ako njih 8 izlaze. Znači, ja hoću da se oni skupe i da kažem, ja glasam sad za ovu neku političku... Ali vidiš da ne može da stranka Vesna da opstane...
kamoli koalicije. Koliko je potrebna Narodna stranka? Pa dobro, nema veze to. Ali kad su izbori... Nije mi znao što se Narodna stranka raspala. Ne moraju oni stalno da ostanu. Ali vidiš koliko su sad sarađivali u Skupštini, svi. I Lazović, i ovo, sve su zajedno organizovali. Prema tome, oni su poslanici u Skupštini, oni sarađuju zajedno. Prema tome, to što su oni napravili te klubove. Drugo, to ima tehničkog razloga, ja sam više puta bila u parlamentu. Znači, ti kad napraviš klub, ti dobiješ veću minutažu. I onda imaš tu minutažu koju ti možda iskoristiti. Prema tome, dobro, nek naprave te klubove, ali kad izađe na izbore, da izađu sa nekim programom i da naprave zajedno, zato što su mali, ali kad idu svi zajedno sa nekakvom da zašta bi ja glasala, onda ja glasam za te. Ja sam prošli put glasala za Moramo. Za koga? Za Moramo. Moramo. A Moramo, ja sam za Sergejevo gde bio. Pa nije bio više on. A ne? Ne. Sergej, to je bio za vreme bojkota, tada sam i ja glasala za njega. Nisam ja brenovala taj bojkot. Da sam izašla i glasala sam za pokret. I taj bojkot... Ja sam glasala za pokret slobodnih građana. Ne pomenu smo jedna od pucnjeva teških u nogu opozicije. Bojkot se, Vesna, to ti dobro znaš, sprovodi samo u situacijama kad si 100% sigurno da će uspjeti. Kad nešto ne može bez tebe da se obavi. Znaš šta, sad oni se svi pričaju protiv tog bojkota, da to nije bilo ispravno. Pa ja sam govorila. Da li ti veruješ da sam ja pisala? Koliko vremena nije bilo opozicije u parlamentu? Kaže, da li vi čujete te šerpe? Što ne obustavite taj bojkot? Šta radite? Međutim, nije. Oni su rešili tako, dogovorili su to. Obećali su taj bojkot. Pa ih nije bilo 3 godine, 2 godine, koliko ih nije bilo u Skupštini. Pa nije bilo u Skupštini, da. Naprosto, sami sebe svojom nepromišljenošću... To je bilo glupost, taj bojkot, ali dobro, aj, to je prošlo, to je sad prošlost, ali sada vidimo da nešto naprave, da izađu s tim, da izađu... Oni kažu, to stoj! Možda kaže, ti zahtevi će uvek da ostanu. Treba uraditi. Steko sam utisak da si veoma blagonaklona prema opoziciji, ali dobro, šta da radimo? Ja sam malo kritičniji, ništa. Pa dobro, ti kaži. Šta sad? U kom smislu si kritičan? Da šta? Ja, pošto to nije dovoljno jako, pa da sad uzem da kritikuje Vuka Draškovića i ologa ili Koštunicu ili šta znam. Ali, pošto su ti ljudi već tako pojedinačno... E sad, ja zavisim. E, sad će i Vesna Pešić da im sede na grbaču. I onda ja se klonim, pravo da ti kažem, toga, zato što kažem, sad ja krenem i ja da udaram. Znači, možemo ili da dajemo neke predloge, pa ako nas čuju, čuli su. Neće da čuju, ja sam davao i predloge javno, ali neće da čuju. Misle su najpametniji. Vesna, bilo je veliko zadovoljstvo pričati s tobom, ali vremena me isteklo, bit će još prilike. Biće prilike.